gdje si pošao, pičko mala? Gdje si pošao? Ne! Ne! Mrtav si, vrate moj. Doviđenja. Ti si najslabija karika. Ajmo, ne! Jebim te usta! Jebubi! Šabac je ceo, drug je beo. Cele se noći šmrče kokain. Velik pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Neću se deram tako jeboti. Dobrodošli u novi klip i novu epizodu na Hypixelu, buraz. Hvala vam od srca, 160 lajkova, nikako da skupimo tih 200, ali možemo 200 lajkova danas da skupimo, zato što radimo full HP challenge. Neki ludak mi, vidjeli ste i sami, predložio mi da uradim full HP challenge, znači ne smijem da izgubim srca bolesna, brate, ne znam, to je lik ima problem neki mentalni, ali... Ajde, ajde, probat ćemo i to. Ja sam još već i bolesnik što uopšte nasjedam na to, ali je dobro. Nastavljamo dalje s ovim serijalom, predlažite u komentarima međusobno onako, mislim, predlažite u komentarima challenge, stavite ime challenge i lajkujte komentare međusobno. Ovaj komentar nije skupio nešto previše lajkova, ne znam da li uopšte skupio lajkova, ali ovo je stvarno challenge koji nikad nisam radio, nikad nisam probao i deluje jako teško i zbog toga mi se jako sviđa ovaj challenge. Svaka čast liku, velik pozdrav za tebe, ali ti nisi normalan, brate, šta da ti kažem. Čekaj sam da imam, je sve ovo što sam ovako retardiran, sve ti jebem. Jack je tof, stavljaj broj te naočare. Molim! Iskulirat ćemo ovo. Iskulirat ćemo ovo, brate. Ovo što gledalo je... Rooftop, Tuzi... Na kojoj mapi da igram, a da ne sam da izgubim srca bolesna? Kako, brate? Kako to da uradimo? Kako? Like the clip. Nećemo da paničimo. Tuzi, da li na rooftop jeboti? Rooftop je zajebana za to. Zajebana. Ajde, rooftop! Ajde! Ajde, rooftop! Evo sad imam načer, dobro je, dobro je. Lajkujte klip da bi ušli u recommended u nedjelju u 21.00 livestream ili u 20.00, u 20.00, znači u 20.00 počinje livestream i bit će dugačak stream, znači ja mislim do 12 da ćemo da streamujemo. Prošli put sad u nedjelju bio je vrh stream, bilo je toliko smejanja, ne pamtim kad je bio tako dobar stream. Pokidali smo i tamo sa 160 lajkova, hvala vam od srca, vi koji ste bili, vi koji niste bili, verovatno ste slavili onu boleštinu, nećemo sad o tome. Dođite u nedjelju, bit će prejako ludilo, možda ubacim, tačnije nije, možda ubacit ću i Omegle, ali ne vjerujem da ću baš od sad ove nedjelja, ali u jednom momentu ubacit ću Omegle jer... Ljudi traže Omegle, brate, pa reko, ajde, poslušat ću vas, radit ćemo i Omegle, brate moj. A sada, no HP, tačnije, full HP challenge, brate, ne znam kako ćemo. Ja moram nekako da odem odmah sada centar. Liku moram da pustim da mi sruši bed, pošto nemam ja ništa tu da radim. Moram da odem centar, da skupim emeralde, da skupim za bow i da ne sme lik da mi priđe, ne sme niko da mi priđe, ono, tako da idemo, lik već dolazi na mene, uzet ćemo, ne znam da li smijem gapple, full HP, ona ide na mene, ne zari, ok, ogradit ćemo mi ovo ipak, ogradit ćemo bed i da vidimo šta možemo da napravimo, a vi lajkujte video, tako je, lajkujte video, da pokidamo i da ne znam šta još, da li da uzem irone, a? Irone ću da uzmem, tačnije iron sword, to ću da uzmem, predlažite challenge dalje, lupite like da probamo 200 lajkova da bi ušli u rekomend, jer ne znam kakav je algoritam na YouTube-u, znači, mislim da treba pređe 100 lajkova da bi ušli u rekomend, ali ajde probamo 200 buraz, 200 braćo moja, 200. Ovaj lik je u panici, znači, celemik, ja ne smijem da izgubim srca. Joj, šta raditi? Šta raditi? Bad destroyed. Jebi ga, brati. Ću failovati ovo. Šta raditi? Ovaj lik neće na mene, što je prejako crveni. Idem da srušim crvenom. Tema pazim na srca. Brže, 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 ne smijem da izgubim nikakav HP, ne smijem ništa da izgubim, jedan srušnim crvenom, to će mi pomoći, samo ne voj da on, nadam se da neće, daj mi dajmonde, nemoj vojdati, puls, vojdo je, srušim u bed i beži,
Okej. Neko da me pogodi fireballom, to je to, gotovo. Rip challenge, moramo ponovo. Tako da baš treba da pazim. Jako treba da pazim, moram da sada skupim te emeralde na sada, crveni neće da ide na mene. I da, come back. A jebem te usta, ja 205. level i ovoj silovat ću te sad. Bolesnog, tako. Imaćemo 8 emeralda, znači treba da skupimo te... taj bow. I da probamo nekako da ga ubijemo. Molim te, nemoj da mi dolazi plus. Plašim se njega da mi sad ne dođe da me siluje, braću. Nećemo kukamo, to samo pički rade. Penji se gore, ovde, beži. Ne! Mršu pičku materinu, jebem te usta. Pičko, mala, bolesna. Daj, failovali smo challenge, idemo dalje. Samo hoću da ga silujem sad, da ga ubijem, eto, to hoću. Ne želim da nešto napravim, čekaj. Idemo ovde. Tako je. Dobro. Doviđenja, pičko mala. Idemo dalje. Hub. Joj, kako mi je došao. Dobro, sljedeća mapa. Hollow. Ajde da probamo na Hollow mapi. Drugi po... Jo, nećemo Hollow zapravo. Hollow mi je... Ne, nećemo. Daj neku lakšu. Neku lakšu koju... Ironclad. Možda Ironclad, a? Amazon... Ironclad. Ruke su mi ledene! Mrtve! Čuj, kako ne volim ruke hladne, raspale. Inače, za besplatne Minecraft Premium i Lore kozmetike, javite mi se na Instagramu ko hoće, ko neće. Doviđenja. Ćao. Šetnja. Ajde probamo sad GLHF svima. Velika je mapa, odmah centra gas i da skupimo bow, treba nam bow, fireball može, ovdje brzo idu ironi, to je prejako. Znači, lik je tamo i nadam se da neće da dolazi na mene, bilo bi baš lepa ne dođe na mene, pošto ja ne sam ništa radim sa tim likom, ali ne smem ništa da radim s likom, bravo majmune, pederski, nećemo tako. Njega ne možemo računati, ne možemo. Molim te, nemoj da ideš na mene, pulse, brate. Čekaj, hoću imati... imaću za fireball. Daj fireball. Gle, šta on gradi, burazer. Ti si bolestan, brate. Ti imaš neku poremećenu... Nećemo toksik, raspali. Dobre. Idemo centar i gas. Kaže lik haks. Nemoj, ko hakuje, brate. Nema više, ne hakuje kogod. Hoće samo da ja ne dobijem damage. Samo! To je inače jako lako, jebem te usta. I ja sam retro što uopšte sam pristao na to da radim, ali ajde radit ćemo. Pogodim je fireballom, gotovo, nema fail i idemo dalje. Prejako. Nadam se on ne ide na mene, genijalno. Krenuo je, ali glup je. Okej. Ne smijem ovdje damage da dobijem. To, samo nek on ostane tamo, nek gradi on svoju priču. A ja idem da skupim bow sebi, treba nam bow put hitno. Inače, neće biti dobro. Okej. I može i diamondi, što da ne. Jel ide na mene? Ne ide, car. Ali ja sam glup, nemam dovoljno blokova. E, mogu da kraftam, tačnije da enčam ovaj sword. Brutalno, nemoj da ideš na mene, molim te. Molim te, bolesniku, tako je. Ne ide na mene, braćo, to je dobar znak, polako. Jo, vidi koliko ljudi ima. Dosta njih nema bed. Ovo mi se sviđa, ovo je moj san. Pa šta, ako dosta njih nema bed, lik ako me pipne, gotovo, jebem te usta, glupa. Idemo ovo, može i ovo, daj mi wool i daj mi još fireballa, treba na fireball. Moram jako defanzivno da igram, inače ništa od toga, pogodit ćemo ga jednom. On nek padne, imat ću dosta vremena da odem po emeralde. Okej, idemo po emeralde, nadam se, niko nije otišao centar, ako jeste, neće biti dobro. Znači ovo sada nije, ja mislim, prilika. Dva imaju to! Molite mi, niko ne dolazi, plus. Vidi. Molim te. Idemo! Tako je, braću. Kao braću. Nije. Šta nije, majmune glupi. Ne slušajte me, ne obazirite se na to što ja pričam. Bitno je da ja ne dobijem nikakav damage. Fokusiraj se, Ivane, ne smeš nikakav damage. Znači ovdje ne smeš ništa, brate. Full bolesni HP challenge, okej. Omega, savo mala. Molim te, nemoj da ideš centar, plus. Ako ide centar, mislim da smo rip.
Čekaj da vidim. Gde mi je bre bed? Gde mi je bed? Evo ga ovdje. Molim te, nemoj da dolaziš ka meni, molim te. To! Dobre. Dobri smo, dobri smo, dobri smo. Samo Blue ima bed. I neće sad ni Blue imati. I Aqua ima bed, to je zajebano. Evo Aqua gdje je išao. Eto, eto. I gle, plavi preživio bolesnik. O, ti si baš bolestan. Pa jebote, ja mogu da koristim Invis i ta sranja. A, zajebi, on je, ovaj lik je bolestan, moram bežim, ne da mi on ništa, tako da beži odavde, Ivane. Nemoj ići na mene, gledano i Aqua. Molim te, brati, puls, beži. Joj, panika mrtva. Molim te, nemoj na mene ići, molim te, brate, ne budi bolest, ne budi bolestan. Rasplakaću se mrtvo. De, ovde, ovde. Zašto na mene, jebem ti mater, retardiranu. Mršu pičku materinu, jebem ti majku. Aaaa! Kurva mala raspala. Mrš, koliko si loš, koliko si loš. Mršu pičku materinu. Treći gre... Jebem ti sve, ne znam da pričam, rasplakaću se. Treći game. Idemo chill. Samo što mi nije odletao telefon. Idemo treći game. Ajde vidimo. Joj, jako uspijem ovaj challenge uopšte, brate. Ali vidite koliko jednostavno lik može da dođe samo i da me sjebe, da me pipne. Jebem ga ludog, malog, bolesnog. Joj. Znači najlošiji lik može da dođe i da mi jebe mater, brate. Neću tako da igram. Jebem. Dobre. Joj, ovaj Billy je bolestan. Ima poremećenu boleštinu mrtvu. Eto, on već ide na mene, eto šta on radi, eto šta radi, gradi bed malo bolesniku, mali. Imaš poremećaj bolesni. Glegal je retardiran mali bolesnik. Brš u pičku materinu. Oj, zapomni kancer. Kancer, ono žešći kancer. Jebem ti mater retardiranu, bolesnu. Odo. A jebem te usta. Bilo bi lepo da ne ide na mene. I kako ja sad da skočim dole, a da ne dobijem damage, majmune glupi, retardirani. Dobro je, pae. Glup je, dobro je. Dobro je. Glup si, bolestan si, bolesnik mrtvi. Penji se majici gore. Retardirani. Kakav bolesnik, jaj, šta da radimo sad, braću? Šta da radimo, kako ćemo da idemo, kako? Čekaj, imam ideju. Možda imam ideju, stani. Da pobegnem na ovo ovdje kocke mrtve. Al kako, dobit ću damage. Treba sam da uzem vodu. Dobro. Evo ga retard, mrtvi, poremećeni, bolesni. Mršu pičku materinu. Jebem te usta. Dosadna. Pa slacket se lik zove, naravno, jebem ti mater retardiranu, slacketsku. Jebote, ovo fora, jebem ti mater retardiranu. Ovo fora, jebote, što je teži challenge, što se ja više nerviram. Prejako. Honey Bully kaže. Jaj, što, brati. Kako jebo majku, kako si me našao od 42.000 ti upadneš sa mnom, brate, kako? Sad će ja me targetuje ovaj burazer da me pipne i da mi jebe mater. Savršeno, to volim, brate moj. Čekaj da im. Uzet ćemo wool i odmah ćemo da idemo tamo. Odmah ćemo da idemo centar. Zajebi ti sve, brate. Zajebi, mislim da je to najbolja taktika. Trebam da imam neku taktiku, a ja se gubim ovdje, ništa ne radim. U životu, ajmo. Brže, Ivane, brže. Dobro. Da ogradim ovo i možda da se vratim sad i da vidim šta ću. Kao da vidim šta ću. Eno njega. Mislim da je ovo najveća greška što ja pokušavam i što hoću. Tako da nek on sruši jebeni krevet, pošto je mali retard. Mali je težak debil. Idemo mi centar. Tako je. I nadam se ja neće dođe odmah ovamo. Zajeban je čovječ, stvarno je zajeban. Tako da, on vjerojatno ide ovamo, ali ideš na mene, jebem ti mater, da ideš na mene. Pička ti materina, mala retardirana. Što si ja nerviram, brate? Najjače. Čekaj. Glede, bila malog. Joj, da bog da ti srušili bed. Evo ga, retard mali poremećeni.
Evo ga, mali je debil. Znači, čekaj da vidim. Beži ovdje, Ivane. Ovdje, ovdje, tako. Ajde dođi, cavuljo, malo. Ajde dođi, pička ti, mate. Da, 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 ti je mrtvako mrtvi. Aha. Mršu pičku, materi. A, gdje si pošao, pičko mala? Gdje si pošao? Ne! Evo ti ga. Ne! Tu! Ne, prežive, debil! Kako si preživa? Odustoje. Molim te si odusto. Nisi. Bro, to je mrš od mene. Ostavi me na miru. Joj, da li ću imati 9 ovih sranja? Neću. Dobro je, dobro je, dobro je. Dobro je. Savršeno. Evo su novi emeraldi. Mislim da nije pokupio s one strane, glupan mali. To, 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 to. Daj još, daj još, daj još. Imamo šansu. Imamo šansu. To. Nisam dobio nikakav damage, što je prejako. Bow mi treba. Da ne možda mi priđe kreten mali. I onda smo dobri. Joj, sad kad mi dođe neko. To, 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 dajte emeralde. 11 emeralda. Aj sad, molim te. Gde sam? Ovdje. Joj, jednoga retard mali. Plašim se. Ajde, dođi, retarde. Nije me vidio. Nije me vidio. Beli se vraća. Možda mogu da odem na green lika da ga ubijem. Neću, koga jebe. Nek skuplja green šta god hoće. Nemoj, beli bolesniku, ovo se ne dešava, braću. Zašto ovakav baksu zmrtvi? Gle, žutog. Moram pogledati tamo gdje je žuti, možda. Gdje je žuti? Odakle je žuti došao? Odakle si došao? Ovdje beži, ovdje beži, Ivane. Tu. Zajebi. Ah! Dobro. Beži ovamo. Beži tu, beži tu, beži tu, beži tu. Joj, dobro je. Dobri smo, dobri smo. Dobri smo, nemoj fireball da mi baciš da te ne bi silovo, znači bolesnog. Tako je. Kako sad ovo vinati, aj molim te. Kako, šta ovdje uraditi? Evo, gledaj ovaj što je vojdo bolesnik. Idemo, daj mi sve to, daj mi bolesne te. Čekaj, čekaj, čekaj. Ranged, aha. To mi daj, bravo. I daj mi to, aha. Power 1, punch 1, to je najjači bow što imamo. Tako da, aj Bože pomozi. Bože pomozi, Bože pomozi, Bože pomozi. Solo upgrade, daj to, daj to. Brutalno. I daj mi... Ma može permanent armor, nek me se plaše. Nek me se plaše, najjač. Ovo mislim da dolazi po mene. Mislim da dolazi po mene, evo ga. Dobro. Pogodi ga. Pogodi ga. Pogodi ga. Pogodi ga, Ivane. Pogodi ga, Ivane. To je jedan jebeni šat da bi on pao dole, ćao. Okej. Dobri smo. Dobri smo za sada, dobri smo za sada. Nismo dobili nikakav damage. Idemo dalje. Idemo dalje. Koliko si ja traja ovaj klip, pitam se. Vidjet ćemo. Treba nam dosta... Dosta čega, strela. Razočarat ću se u život ako budem failo u ovaj game. Baš ću se razočarati. Ne. Joj, eno ga, žuti bolesnik. Nadam se da niko nema ovdje centar, pošto hoću da skupljam te emeralde fine. Fine emeralde. Da, imam ovdje 4. Za invis bi mi dobro došli. Žutog se plašim da mi ne dođe, omg. Žuti, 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 gdje si? Evo ga, žuti. Evo ga, žuti. Vratio sam u fireball, beži Ivane odavde, beži, beži, beži!
Dobre. Dobro. Nema de on, nema de on mrtav je. O jebem ti sve ludo. A beli crkva? Nije. Beli bolesnik, gdje je nesto? Gdje je nesto beli mentol? Mrtvi. Sad ćemo mi njemu srušiti bed. Pa on nek se misli posle. Ha. Daj mi to, daj mi invis. Daj to vamo. Daj mi strele. Ne znam li smijem da geplam. Al kao okej, okay. Jebote, vratio sam bio farbol liku da nisam imao bow. Sjebao bi me. Ne! Ne, mrtvaku, mrtvi, jebem ti se s majkom mrtvom! U pičku, njoj, kako si se pojavio? Mrtvaku, mrtvi. Sad ću ti jebem majku mrtvu. Ma daj. Kurvo mala raspala, loš si, očajan si, brate, loš si, sružit ću ti bed i sruši, bit ću te. Rasplakaću se. Rasplakaću se. Šta sad igram ovo? Mršu pičku materiju, neću. Kako, dakle se pojavio beli mentol? Čuj. Koliko će trajati mrtvi klip, bolesni. Poremećeni. Moramo odmah da idemo centar, znači odmah centar. I daj mi dupli, znači stack da imam. 32 mi daj. Pored mene Illustrate Valdemar, brate, pa ako me ti ubiješ ono, mislim, možda me ubije svako jebote, ali da. Ja trebam da odem već centar, da idem do centra i to je to. Okej. Okay. Da li se računa ako failujemo void, da li je to okej? Okay? Mislim, ja nije, zato što se tu isto izgube srca. Mislim, ja nije. Dobro je, ovaj lik je retard, dobro je. Fireball ćemo i da ga sjebemo. Ajde, brže, fireball, Ivane. Brže to malo, daj to vamo. Jebem ti mater, uzeo sam jabuku bolesnu. Dobre. Dobri smo. Sad ćemo mi ovo da ogradimo. Nek nam on sruši bed, nebitno. Ali mi moramo da odemo u centar opet, da skupljamo one boleštine. I treba mi dosta inviza. To je rešenje, treba mi mnogo inviza, puno inviza treba da uzmem i uz inviz treba da uzmem bow, tako da definitivno to je rešenje, idemo, ajde probamo tako. Mali retard ide na mene pošto je bolestan, neka njega koga jebe, još laguje brat, laguje burazer moj, laguje. Imam 4 diamonda. Ovdje je sjebano, zato što ako mi, kad mi on sruši, on će direktno krenuti na mene, što je logično, svako bi krenuo na debila poput mene, pošto bukvalno dajem liku bed. I to je sjebano, molim, on mi, to, samo ti meni uzimaj vrijeme, tačnije kupuj mi vrijeme. Dobro, nas je dobro, ne ide na mene lik, okej, okay. Sad smo mirni. Imat ćemo, znači, dobro, srušio mi je bed, imat ćemo bow i za invis. To je okej. Okay. Da vidimo sad da li će ovaj samo bolesnik da krene ovamo. Bilo bi lepo da ne krene, ali vidjet ćemo. S leđa, treba čuvam leđa. Ili da ja odem ovamo? Da se sakrijem? Pa on neka dođe. Diskonekto se! Diskonekto se, braćo! Oh my god. Imaćemo bow. Rekonekto se. Aj jebi ga sad. Nema veze, imat ćemo bow. Imat ćemo invis. Daj to vamo. Daj strele. Daj mi to. I daj mi invis. Invis, brate, mi daj to. I nemoj mi neko dođe sad. Sad ne želim, sad želim, znači mir. Mir. Evo ga. Popi invis. Invis. Plus. Joj, kako sam se sastro. Baš se prepao sad. Ali dobro je. Invisibility, tako je. Dobri smo. Lik se još zapalio tamo. Tamo je. Mrtav si, brate moj. Doviđenja. Ti si najslabija karika. Ajmo, ne! Jebem te usta!
Joj, da je ovo uradio, brate, da je se ovo desilo. Koliko bi ovo bilo loše. Ne, smiri se Ivane, chill. Ovo je samo igrica mrtva i challenge mrtvi što sam ga prihvatio. Imam dovoljno vula, što je okej. Ovu lavu makni, tačnije vatru, i idemo dalje, da vidimo gdje ćemo. Red... Joj, nema neko farbol da mi pogodi. Jebaću ga usta. Dobro. Aha. Ovdje imamo 3. Daj mi još jedan. Red nema bed, što je prejako. Kad svi ne bi imali bed, bilo bi super. Ali ne vredi, nemo što tako. Ajmo. Idemo. To. Dajte emeralde, savršene, lepe, fenomenalne. Izgleda, niko nije bio centar, braću. Ovo je dobar znak. Ovo počinje mi se sviđa. Niko nije centar sve mene. Molim te, nema niko mi prilazi plus. Oni tamo padaju. Izgleda se svi fajtaju međusobno. Što je jako dobro. Što je jako dobar znak. Molim te, rasplakaću se, plakaću ovdje u klipu mrtvom. Ako mi neko bude sjebo sad. Omega. Dobro. Imamo 10. Beži. Beži sad, šta ćemo da uzmemo? Perlo je rizično uzeti, zar ne? Ako uzmem perlo i perlam se negde na drvo i padnem dole, dobit ću full damage. Treba da uzmem bucket, da ne bi dobio full damage, tako da uzet ćemo bucket, uzet ćemo armor, uzet ćemo još ovih sranja, uzet ćemo fireball, i uzet ćemo 2 invisa, i koliko košta bucket? Bucket 3 golda. Može? Ali gdje da stavim bucket u pičku materinu, ovdje, a? Jebote, ja nemam toolove nikakve. Ajde Ivane, uozbilji se. Baš moram da pazim, joj, kako zajeban challenge, bolesni. Red, white, pink ima bed. Daj ti ovo Ivane, makni sve. Pink ima bed i yellow ima bed, ne znam šta rade pink i yellow, ali okej, važi. Daćeš mi još tih strela, evo trebao sam da uzmem gold. Gold sam trebao da uzmem. OMG, koja boleština mrtva. Molim te, nemoj niko farbolom da me gađa. Pulc. Ja, jedno žutog vidim. Dobro. Treba mi perla da odem do žutog i da ne dobijem nikakav damage ako je moguće. Da, žutom samo srušim bed. I ovi ostali, brate, da. Kako ćemo, moram da zaobiđem žutog, brate. I da idem da mu srušim. To, vidi njega kako on ide. To volim, počinje mi se sviđa. Da skupimo još ovih 4 emeralde i idemo na žutog. I onda niko neće imati bed. I to je moja šansa onda. Ajmo. Samo mi ne dolazi niko. Mislim da je najbliži pink. Pink je najbliži. Koji je mrtav. Usput, to je fenomenalno. Okej. Ali imam ovdje 8, 7 imam, znači još jedan. Gdje je žuti, gdje si, brate moj, gdje si? Eno ga tamo žuti. Možda bi mogu da... Možda bi... NE! Jebim ti sve! Sasro sam se. Ovako ćemo ići. Molim te, sad me pogledaj da ne failujem ovo sranje bolesno. Dobro. Zašto speed bridžam ovdje, zašto? Plašim se, mrtvo se plašim. Mrtvo, aaaaaa! NE! Jebem ti mate retardiranu, s fireballom mrtvim. Daj, dođi više. Tako. Kogod me gađo, jebem ga ludog, popij inviz Ivane, popij inviz i zajebi ti sve. Daj ovamo to. Ne, daj to ovamo. Daj mi, nemam dovoljno. Daj sve te bolesne invize. Možda perlu da uzmem. I tako. A sad beži gore. Aha. Glega bolesnik mrtvi. Gdje on stoji. Bolestan si. Strah me. Destroy yellow bed. Bolesnik gdje stoji. Okej, penji se ovdje. Možda je zajebano što sam ovdje počeo se penjem. Ali okej. Ne, ovdje me isto strah. Vidim žutog tamo. Invis, imam 8 sekundi.
8 sekundi, 4. Dobro je. Polako sad siđi, nežno. Srušimo bed i onda idi safe, Ivane. Nijedan bolesnik nema bed, što je prejako. Ajmo sad igramo. Kao da igramo, juj. Sad je sve više intens. Ovo skloni, ovo mi daj. Daj mi i ovo, daj mi i ovo. I idemo, niste svjesni koliko je ovo napeto zapravo i bolesno. Prebolesno napeto. Ne znam šta raditi. Evo, evo, pink, tačnije bijelog. Bijelog. Idemo invis. Nek on dolazi. Nek on prilazi nama. To, ovo mi se sviđa. Ovo mi se sviđa. Mrtav je? Nice. Joj, ostala su još dva. Ostala su još dva i to mi je najteže. OMG. Inače, ovo što sam gapao nema veze. Ja ovaj mogu da failujem, pa mogu. Ko je ono tamo? Žuti. Žuti koji je popio invis, čini mi se. Nije popio invis i mislim da nema opasnosti da možemo da idemo tamo. Da možemo da idemo na žutog. Samo da me niko ne gađa fireballom savršenim. Koja panika, buraz, ovo je nevjerovatno. Ovo je nevjerovatno, gdje je sad on? Ne vidim ga. Eno ga tamo. Imam još jedan invis, braću, to je dobar znak. Još jedan invis imam, a ne znam gdje je red. Ajde red, El Benja, ne bi trebao da me sjebe. Če. Šta radi ovaj burazer bolesni? On je kod mene. Nemoj mi reći, ja nećeš da... Oj. Gle, brata, on je bolestan. Lik je bolestan. Lik je bolestan i to je to. Lik ima definitivno neki poremećaj. Ovo se ne dešava, brate, da meni zapadne ovako neki lik. Da neće da se makne, brate, da neće se pomeri. Ja ne vjerujem. Nisam dobio nikakav damage. Što je jako dobro. Ne znam, jedino da idem na njega da geplam, a geplam mislim bez veze, ja ću dobiti damage pa ću ja dobijem. Da popijem invis i da idem na njega. On je lik bolestan, brate. On je bolestan, rasplakat ću se s tobom, bolesniku. Vidi ga, retard. Ili? Joj, da si pao. Crvenog se plašim, a eno ga crveni tamo. Dobro. Aha. On dolazi? Šta ćemo s crvenim da radimo? Aha. On ima nešto, drži neki potion nešto. Brate, hoćeš da ideš tamo? Ajde. Jedan, dva, tri. Savršeno. Savršeno, brate moj. Ostaje još crveni. Kako ćemo njega, 1v1, 12. level, molim te brate, budi dobar, savršenstvo moje malo. Kako ćemo ga, vidi ga, pogledaj ga brate. Idemo mi okolo, zajebiti sve, ako me bude pogodio fireballom. Brate, što on gleda ovamo? Zašto? Nešto je bacio. Znao sam, jebem te ludog malog. Bolesniku. Dobro je, sad je moje vrijeme. Idemo tamo. OMG, 1v1 smo. OMG, napeto. Nemoj da gađaš bolesniku. Ako 12. level pogodi fireball ovamo negdje i samo dobijem damage, ubiću se. Ja ću stvarno završim svoju karijeru, ne mogu. Ubiću se. Treba mi kompas, da znam gdje se nalazi ludak mali. Dajte to daj, ne znam zašto, ali dobro. Idemo gore mi. Moramo da se dočepamo centra. Koja sam ja pičketina zapravo? OMG, ostavite like za ovu boleštinu što radim, što igram ovo. Dobre, ćemo vas kičimo. Dobro, idem još 7. Full XP challenge, brate. Tačnije HP challenge. Omg. Joj, ovo me strah. A nije me strah, polako.
Polako, polako, desi, bolesniku, mali, poremećeni, poremećeni, red, odlično. Ma idemo, buraz! Braćo! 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 Ostavite like, 200 lajkova za ovo, ma i 300 lajkova bi trebalo za ovo da ste malo aktivniji, buraz. 200 lajkova bar za ovaj bolesni challenge. Jako je bolestan challenge, znači, jako toksika. Predlažite dalje ovako bolesne challenge. I da, ja se nadam da ste uživali, ako jeste, ostavite like, share, subscribe. Budite mi dobri, pozdravljeni, volim vas sve i do sljedećeg klipa, uživajte.